kratki video, sam da kažem da u ovom forumu bilo 90% trgovina sa 2G, moraš biti pelcovan ili da se odvalovo. I sad evo, nijedna radnja nema više taj 2G režim, moraš imat sam masku. Osim jel kafića. Eno i tamo. Nema. Nema, nego ja vam igrice džas. Tu je bio 2G. To znam, 100%. Tu je bio. Ovdje je bio 100%. Nema. A bilo je onaj sukuda 2G. Hvala Bogu. E tako da znate. Izdržite.